Ne, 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 ne
돼요. 아, 이거 뭐, 이거 뭐. Ajde, postoji.
no, morbid no. I evo, ovo je poklon od njih, jedan pano za naše slike. Ukreni. Hvala, hvala! I jedva, molim jedna vam ozaču. Jedna je to je od njih. I ovaj, Maja je trudnica, pa ako možemo malo samo mjesta da gledamo. Evo, doći će posto. Evo, malo će da doći, malo kasnije. Ali sad je vruće, majče. Ne, da vodim ja hvala. Hvala! Kuća je ono ekstra! Kućemo da kačemo naše slike. Drži ovo, moram da ga dene kuće. Ne znam više šta će se. Bude se lep, a? Vidi ga zori ga. Ja izađem Ostaje, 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 osta